Dušan Blagojević nam se javlja iz Beograda. Dušane, dobar dan. Dobar dan, bolje vas našao. Ili dobroveče, u stvari, po beogradskom vremenu mi odavde iz Čikaga ponekad zaboravimo tu vremensku razliku. Meni je, da kažem, veoma drago što te imam danas u gostima. Ja inače biram goste na način da gledam da oni zadovolje nekoliko kriterijuma, između ostalog da zanimaju određenu publiku, da su interesantni po onome što misle, rade, a u tvom konkretnom slučaju moram da priznam da sam se rukovodio i ličnim interesima. Kasnije ću negde to obrazložiti. Meni ovaj razgovor dosta znači i dosta mi je značilo ono što sam mogao da čujem od tebe proteklih meseci. Ono što su me pitala me nekolicina ljudi kad sam im najavio da ćeš biti moj gost, pitali su me pa je li on psiholog ili je teolog? Ljudi te tako doživljavaju, a ti si zapravo pravnik, je li tako? Jeste, jeste. Baš sam, ove nedelje sam bio u jednoj emisiji kod nas u Beogradu i počela je šala na taj račun, upravo zbog brade, kažu, on je moderni monah. Ja mnogo volim pravoslavlje i pravoslavac sam, ali nisam ni teolog, nisam ni psiholog, ja sam diplomirani pravnik, tako da u pravu sam. Diplomirani pravnik koji je u jednom trenutku odlučio da se bavi nečim što ovde na zapadu zovu life coachingom. Ti kažeš, citiram te, pružam svoje najbolje da tebi krene nabolje, dajem sve od sebe da pokrenem tebe, onako u stihovima. Kako ti vidiš ovo što radiš? Je li to posao, je li to misija? Hvala ti. Pre svega vidim da si jako, što sam ishvatio u našem dopisivanju, jako si profesionalni, ja to cenim iznad svega. Dugo nisam čuo tu pesmu koju sam napisao i hvala ti na tom podsjećanju. Nije ovo posao, Antonije, ovo je poziv, ovo je moja životna misija. I pravim tu veliku razliku između posla i poziva. Posao je ono što radiš, poziv je ono što jesi. Posao ti daje zaposlenje, poziv ti daje ispunjenje. Kod posla možda postoji otkaz, ali kod poziva nema. Ko može biti drugi Dušan Blagović? Niko. E, i to je ono što meni daje, ja mislim, neku i prednost, ali i veću odgovornost. Jer sam ovo shvatio kao svoju životnu misiju. I mislim da, s druge strane, to je ono što možda dolazi do ljudi. Jer kada se nešto radi iz srca, to onda dolazi do srca. Ja ću pokušati u par sekundi da ne uzurpiram vreme za svoje privatne stvari, da kažem kako sam te upoznao na neki, da tako kažem, mada smo se upoznali tek pre izvesnog vremena kad smo počeli da dogovaram ovaj intervju, ali sam te upoznao jer sam u jednoj vrlo teškoj situaciji kroz koju sam ja prolazio, jedan onako vrlo tužan i mučan razvod koji je iza mene, tvojim mislima sam se, ajde da kažem, okrepio. Pamtim da si jednom citirao glumca čuvenog Paula Newmana, on je komentarišući tajnu dugovečnosti svog braka sa koleginicom glumicom Joan Woodward, u jednom trenutku rekao, pa nas smo oboje rođeni u vreme kad su se stvari popravljale, kad su se cipele popravljale, kad su se popravljali automobili i druge stvari. Danas se to više ne radi. Danas se ne popravljaju ni cipele, imamo Kineze, a boga mi ni odnosi ljudski, jer više nemamo strpljenja i nekako veliki nam je izbor, barem se tako čini. Jel vredi popravljati stare cipele i propale brakove? Pa, jako lepo pitanje, jako duboko pitanje i priznaću, jako teško, zahtevno pitanje. Čini mi se da nekada smo se razvodili, odnosno venčavali smo se dok nas smrt ne rastavi, a danas je dok ljubav ne umre. Nekada smo se možda razvodili zato što nismo više bili srećni, a danas se razvodimo zato što negde tamo mislimo da možemo biti srećni.
I uz taj citat Paula Newmana, ono što se meni čini da danas jeste, stvari su, Antonije, da se koriste, a ljudi su da se vole. A danas mi se čini da smo zamenili to. Volimo stvari, a koristimo ljude. I onda živimo u tom nekom potrošačkom društvu, da se taj potrošački mentalitet se uvukao u međuljudske odnose. I ne gledamo se više kao što smo se možda nekada gledali, nego se gledamo kao flaše soka, koje mogu da nađem na svakom uglu, tako, nije puno skupo. Kad mi se pije, ja ću da uzmem da popijem, kad popijem, kad zadovoljim svoje hedonističke, egoistične potrebe, onda ću da zgužvam tu konzervu, tu limenku i da bacim, jer ću lako tamo naći neku drugu. Ali problem je u tome što zaboravljamo da mi nismo samo objekti za ispunjenje svojih sebičnih potreba, mi smo duše žive. I trebalo bi da priđemo jedni drugima sa te večne odgovornosti. Jer ja ako tebi priđem kao čoveku, a sama reč čovek, šta bi trebalo da nam kaže, to je stara slovenska reč koja kaže čelovjek, biće koje je čelom zagledano u večnost. Či nisam ja samo telo, nisi ti samo telo, Antoni, mi smo duše žive. I ako ja priđem tebi, imajući tu večnu odgovornost za spasenje tvoje duše, ili ako to prebacimo na međuljudske odnose, odnosno muško-ženske odnose, onda ću se mnogo drugačije ponašati prema tebi, a i ti prema meni. E, to je ono što ja nekako osjećam da se gubi danas i zbog toga i pričam i pričam i pričam i pričat ću dok mi Gospod bude davao snage za to, čisto da eto dođemo do nekoga. Meni je puno srce i hvala ti na ome što si mi rekao, nisam znao ovo i drago mi je što smo baš to onako uživo podelili. E, hvala ti što si mi rekao da eto su te reči, neke misli došle do tebe i možda ti bile uteha na tom teškom putu. Pa misli tvoje jesu bile u jednu ruku i uteha, a u drugu ruku su mi negde ti dani su mračni za razvod braka, kažu da je mala smrt. I to ne bez razloga, jer zaista umire jedan deo tebe, umire jedan deo čoveka i ostaje jedna praznina koju je teško u prvi mah popuniti nečim. I onda se čovek zapita, za Boga, da li se ovo dešava samo meni, da li postoje nekakvi uopšteni modeli ponašanja i razmišljanja u tim trenucima. Verovatno ne postoji, svaki čovek je priča za sebe i svaki brak je priča za sebe, ali se čovek zapita prosto kako da izađe iz te situacije. Pitao sam te za popravljanje cipela, rekao si da je potrošačko društvo to neko koje nas tera da prosto, čini mi se, tim lažnim spektrom mogućnosti koji nam se nude i koji nas otprilike stavljaju u situaciju da, za Boga, pa nije problem ako izađemo iz jednog ili iz drugog braka, jedne ili druge veze, uvek je tu neko, pa mreže su pune, Instagram je pun fotografija lepih devojaka, žena, lepih mladića, treba samo izabrati. Pristajući na jednu takvu igru, šta mi gubimo? U stvari, koliko sebe osujećujemo da odemo tu jednu stepenicu više? Pominjao si flaše soka koje se popiju i bace. Šta je ono što čovek ne može da dobije ispijajući tako i trenutno zadovoljavajući svoju žeđ sa tim, slikovito si opisao, flašama soka? Šta je ono što mi prosto ne možemo da steknemo ukoliko se ne potrudimo, da kažem, da razumemo, da osetimo, da ne koristimo prvu priliku da linijom manjeg otpora krenemo dalje? Jako, jako ozbiljne, jako lepe pitanja imaš i hvala ti na tome. Ja ću pokušati da ih iskoristim na najbolji mogući način kako bismo gledalcima dali što veću vrednost. Problem je što mi psihološki sada znamo da neograničeni izbor ne dovodi do sreće, ispunjenja i zadovoljstva, nego naprotiv do anksioznosti. Mi mislimo da što ja više izbora imam da ću biti srećan, ali ne, čak postoje istraživanja kada uđeš u supermarket i vidiš onaj raf sa ovsenim pahuljicama ili sa šamponima. I ti misliš kao da sad što imaš više šampona da ćeš biti srećniji. Ne, stvara se anksioznost jer ne znaš koji ćeš izabereš, a šta ti zapravo znaš o šamponima na prvom mestu.
Znači, negde tu treba shvatiti da ovo današnje, to se zove paradoks izbora. Što više izbora imam, to će biti uplašeniji. I to je ono što danas ja vidim da utiče na mlade, a ne samo na mlade ljude, kada je izbor partnera u pitanju. Nekada si ti imao pleme, odnosno selo, tako, nije bilo mnogo izbora tu. Ali, šta je bilo umesto toga? Ti kada bi izabrao svoju, da kažem, suprugu ili supruga ili momka ili devojku, ti bi se trudio oko nje i oko njega. I to je ono što je veliki Erich Fromm govorio, da su ljubav i trud nerazdvojeni. Čovek voli ono oko čega se trudi i trudi se oko onoga šta voli. Dakle, ljubav i trud su nerazdvojeni. Ja sad da se malo vratimo unazad u, ne znam, 50. 60. pa 70. godine prošlog veka. Muškarac kada bi video ženu, jel te, na igranci, na poselu ili diskoteci, onda prvo morao da skupi hrabrost da je priđe. Tako, to je taj prvi poen za hrabrost i to je prvi poen za nas muškarce. Ti sam znaš koliko je s neke strane teško biti muškarac, jer kao što kažu, žena se rađa, a muškarac postaje. Muškarac postaje upravo tim činom istupanja. I sad, on je prišao njoj i uzeo je broj telefona, tako, fiksni telefon koji danas ne koristimo skoro niko od nas. I onda je morao da, kad se oni rastanu, ali tako, prolazi neko vreme. To vreme nije beznačajno. Ono je stvaralo zamišljanje, maštanje, čežnju. I u toku tog procesa razmišljanja o njoj, skupljanja hrabrosti da on nju pozove, pa šta ako se javi tata? Šta će onda, jel tako? Ako se javi tata, pa sada mora, da si njemu predstavi, jel tako? Onda se oni dogovore sastanak. A opet prođe nekoliko dana, jel tako? Opet se ta čežnja se stvara i ta želja se budi. Jel tako? Pa se onda vide, pa jedan sastanak, pa drugi, peti, pa šta se dešava? Upoznavanje. Oni se upoznaju, znači, ako gledamo, ako je ovo muškarac, ovo žena, oni se upoznaju prvo kognitivno. Ko si ti, s čije si kuće, čija si ti, čiji si ti, ono što je bilo davno kod nas u Srbiji, ali tako. Pa se onda, ako poverimo ovo na taj neki biološko-seksualni aspekt, kako bi trebalo da ide? Usne na usne, grudi na grudi, stomak na stomak, pa tek posle ide do potpunog stapanja. Problem u današnjim generacijama jeste što su oni obrnuli redosled. Ide ovako. I onda dolazi do te neke praznine, je li tako? I upravo da se vratimo na tvoje pitanje. Ta mogućnost izbora i ta laka dostupnost, pre svega što dovodi do anksioznosti, dovodi do tog takozvani fear of missing out, FOMO, takozvani, to je u Americi na zapadu poznato pod tim nazivom, kod nas je to strah od propuštanja. I onda mislim, čoveče, pa mene tamo negde iza ugla čeka bolja prilika. I čim ja primetim kod moje izabranice, jel tako, kod moje devojke ili kod mog dečka, nešto što mi se ne dopada, što bi ranije, da vratimo unazad, bio poziv na trud, jel tako, da ja trudim da se da nju razumem, da njega razumem, da prevaziđemo te prepreke. A ne, što bi se ja trudio kod nje kada me u DM-u čeka njih 10. Sad se dešava situacija da ja sa jednog sastanka kada se vraćam kući, ja opet imam u DM-u njih 50 koje hoće da budu sa mnom. Tako? I kad god mi je teško u vezi, ja ću da izbacim provokativnu sliku na Instagram ili story, jel tako, na Instagram, i da dobijem validaciju. Validaciju mog ega. Jel tako? To su, ja volim da ih zovem takozvani ego boosteri. E, ali sve to me sprečava da se posvetim jednoj osobi. A ne mogu da upoznam tu osobu ako joj se ne posvetim. Ajmo dalje, pošto si pitao sjajno, čega nas to orobljava? Orobljava nas pre svega upoznavanje sebe. Je li tako? Ja ne poznajem sebe i ne mogu da upoznam sebe ako vrtoglavo i bezglavo budem išao od jednog cveta na drugi cvet, od jedne flaše soka do druge flaše soka, pokušavajući da utolim tu iskonsku žeđ za vodom živom. Sok ne može da mi utoli žeđ kao živa voda. Ta živa voda se dobija u jednoj istinskoj vezi, poznanju, kao što kaže u Svetom pismu da je Adam poznao Evu. To poznao znači da je ispavao sa njom, ali mi se meni baš vidio to poznao. Ti nekog treba da poznaš, da spoznaš ko je, da vidiš sebe u toj drugoj osobi, da se trudiš oko nje. Jer ako gledamo i vezu ili brak kao, recimo, dobijanje nove kuće, lepo je dok je kuća nova, Antoni, je li tako? I čekaj, šta se to znači? Ako pregori jedna sjelica, ajde menjamo kuću. Ne ide. I sad tu možemo da pričamo jako lep uvod, da možda pričamo malo i o zaljubljenosti i o seksualnoj privlačnosti, koliko je to različito od same ljubavi. Jer mi se čini da danas i u Srbiji i u Americi, zbog te holivudizacije i romantizacije ljubavi, mi smo zaboravili kako ta prava ljubav treba da izgleda. I onda smo zapravo zavedeni tim
mamcima sa strane, tom lakoćom izbora i lakoćom prevazilaženja. Jer isto o čemu sam razmišljao, a i pričao skoro, nekako sam mišljenja da mediji poput YouTube-a, TikToka, Instagrama, sad mi stao mozak, Facebooka i moje kolege koje se bave sličnim pozivom, kao da više učimo ljude kako da raskinu što bolje, kako da prevaziđu taj raskin, nego kako da se trude da održe vezu. Zašto? Zato što nije toliko seksi. Jesi primetio to? To je opšti utisak, nešto što svaki dan gledamo zapravo o tome kako ljudi pričaju nekakvim toksičnim vezama, o tome kako treba i kako izaći iz toksične veze, kako se spasti bede i agonije, ali retko ko govori o tome kako nešto sačuvati. Da. I ono što je, ono što je recimo meni interesantno, i to može da načnemo kao temu, to je taj neki privid života koji se javlja na društvenim mrežama, da mi zapravo gledajući nešto što je naravno provučeno kroz prizmu raznih aplikacija, photoshopova i koje čega, imamo utisak da neko drugi tamo vodi nekakav bolji i bogatiji život. Do čega to može dovesti iz perspektive nekoga ko to svaki dan posmatra i ko prati i ko misli da treba da zadovolji upravo takve standarde da bi bio vredan poštovanja. Inače, ako nisi taj, ako nisi faca i ako ne izgledaš seksi i atraktivno i ako se ne smucaš po nekim dobrim restoranima i po nekim ekskluzivnim lokacijama, ako ne putuješ svake nedelje, ti prosto ne vrediš. Upravo tako. Upravo tako. Pa do čega može da dovede? Do rastuće depresije, anksioznosti, do nesreće. I postoje čak istraživanja što više se vremena provede na Instagramu i sličnim mrežama, to više ljudi prijavljuju da su nesrećni. Upravo zbog tih očekivanja, jer mi ljudi se nesvesno upoređujemo, nesvesno se poredimo i kad kažemo ljudi polazimo od sebe, meni je i dan danas na mobilnom telefonu aplikacija koja je besplatna, koju možete skinuti, koja vam prati koliko vremena provedete on screen time, što se kaže, i koliko provedete u raznim aplikacijama. I naravno, možete da blokirate sebe. Što ja radim i pričam o tome javno, jer danas smo, baš sam prošle nedelje bio u nekom podcastu gde je i host domaćeg podcasta priznala da je zavisna. Ja sam... Ne mogu da kažem da sam zavisna, ali da se plašim, plašim se. Antonije, imam osjećaj ono kao kad treba da uđem na TikTok ili na Instagram, imam osjećaj kao da neko stoje na uglu u ulici i govori heroin, heroin, heroin. Znaš, kao da je bukvalno zavisnost, jer jeste. I to džaba heroin. Samo da pođemo od toga, džaba heroin, brate. I da pođemo od toga da su u timovi ljudi koji kreiraju te aplikacije, to su timovi vrhunskih psihologa. Vrhunskih psihologa, poznavaoca naših slabosti, naših strasti i bukvalno sve, čak sam čitao neko istraživanje da je ono refresh napravljeno po ugledu na kazina, kada ti se kockaš i kad se kladiš, pa kada ideš u onaj sljedeći krug, da je upravo to zbog toga što tvoj mozak, tražeći taj jeftini, nezarađeni dopamin, on hoće stalno nove hitove dopamina. I naravno ti kada si dugo provedeš u tom svetu šarenolikih boja i svakakvih sadržaja, uporedi tu zanimaciju sa dosadnom knjigom. Uporedi tu zanimaciju sa dosadnim razgovorom oči u oči. A zapravo život se ne dešava na Instagramu, život se dešava van Instagrama. I to je nešto sam ja davno stavio, ne znam da li mi to palo na pamet, jer sam to nekoga video. Kako je beše taj citat išao, ali mislim da je bio dobar. Umesto, živi u svojoj koži umesto u tuđim očima. Da, živi u svojoj koži umesto u tuđim očima. I ono da sam šaljivo stavio neku jabuku koja je s prednje strane koja je dogledala onako prelepa i rumena i potpuna, a sa druge strane koja se ne vidi odgrižena i trula. I onda sam stavio iznad što mi je Instagram bolji, to mi je život gori. I većina nas, nažalost, živi tako. Živi to ono što je pričao isto Erich Fromm, ako se... Ne, jeste, da. Erich Fromm je napisao
imati ili biti, a možemo slobodno da dodamo imati, biti ili izgledati. Danas živimo u tom delu izgledati. Bitno je da ja samo izgledam onako i ovako. Da li se osjećam tako, to je potpuno druga stvar. Zbog toga imamo i one situacije skoro se to dešavalo u Srbiji da... Kako? Nisam Slušam čuo. te. Skoro se to dešavalo u Srbiji da imamo influencere koji su na videima i na slikama izgledali jako zadovoljno i srećno, ispunjeno, odjedanput izvrše samoubistvo. E, to je taj pritisak pod kojim svi živimo. Ja sam ga osjetio kada sam počeo da snimam. Imao sam taj pritisak opet izazvan mojim poređenjem sa nekim inostranim zapadnim influencerima. Ti kada uđeš na njihov YouTube ili bilo koji drugi kanal i pustiš neki video, što dobiješ ti? Ćao, dragi moji, hello, I'm great, sve je great, sve je super. A ne može da bude super. I onda sam ja imao taj pritisak. Ja moram, kad upalim kamericu, se mora da sije, se mora da blista. Šta ako se ja ne osim tako? Onda sam čak, ja mislim, i snimio par klipova, u redu je da nisi u redu. Ok, da nisi ok. I ok da pričaš o tome, i ok da se slikaš bez filtera, i ok da se ne slikaš uopšte. I šta bi radio da nema Instagrama? Gde bi izlazio da nema storija na Instagramu? S kim bi se družio da nema Instagram? Da ne možeš da postaviš ništa? E, to su neka pitanja koje svako od nas treba da se zapita, i da upravo zbog onih događaja koji su bili u Srbiji u maju, onih strašnih, nesrećnih događaja, da se stvarno zapitamo šta to sve puštamo i u svoju kuću, u svoju dnevnu sobu i u svoju dušu. Jer da se ne lažemo, mobilni telefon je davno prestao da bude samo mobilni telefon. Mobilni telefon je taj prozor u svet. A ja tim prozorom u svet puštam nešto u svoju dušu, u svoj um, u svoju dnevnu sobu. Pa kao što ne bismo ni ti ni ja pustili svakoga u svoju kuću, tako? Imamo interfon na vratima, pa to je prva provera. Pa kada uđe u zgradu, onda imamo ključavnicu u špijenku, pre nego što uđe u stan. Pa i čak ako uđe u stan, nećemo svakoga da pustimo u svaku sobu svoga stana, tako? A puštamo bez filtera u svoj Instagram profil, odnosno na taj naš feed, kako se zove, sve i svakoga. Pa ne smemo to da radimo. To sam htio da te pitam. Ispratio si, slušao sam i tvoje komentare, gostovao si po emisijama, govorio si o tome, kad se sad malo slegla prašina, kad su se neke stvari pokazale u svom punom sjaju ili mraku, šta ti vidiš kao uzrok onoga što se desilo? I odmah da napomenem, ne želim da banalizujemo, jednom rečenicom odgovorima, pošto je prosto nemoguće na takvo jedno kompleksno pitanje, ali ću samo skrenuti pažnju da je to nešto što se već dešava u svetu. U Americi, u kojoj ja živim, to je, ajde da kažem, jedna tragična i redovna pojava, a prvi put se desilo u jednoj sredini koja nije navikla na zločine i na tragedije, da kažem, takve vrste. Nemoguće, kao što si lepo primetio, to fenomenološki, sociološki, psihološki objasniti, pogotovo za kratko vreme. Ali onako kako ja to laički mogu da kažem, da vidim, urušenje porodice kao osnovne ćelije ovog društva, prepuštenost dece medijima i školama, mogli bismo da pričamo i o tome jako dugo, o školskim sistemima. Jednostavno, kada roditelje zarobiš silnim kreditima i borbom za opstankom, poturiš laži ženama da vide da je sramota biti u kući i sramota biti majka, nego juriti za ne znam kakvim prolaznim uspesima, i naravno ova kultura koja ide putem vulgarizacije, seksualizacije, nasilja, realitija, onda kao epilog tog smrtonosnog koktela dobijemo ovo što se dešava. Eto, ako bih, da ne zaboravim, gubitak vere, gubitak Boga, na prvom mestu. Bez Boga, bez vere, bez morala, to je ovo što se dešava danas. Zbog toga sam ja i želeo da budem jedan glas, ako sam nikako mogao da uspem, da budem glas razuma, pomirenja i ljubavi. Lako je bilo u tim teškim trenucima skidati glave i tražiti krivce. Svi smo mi krivi.
svi smo mi odgovorni, svako svoj deo je dao u svemu tome. Ali ajde da probamo da okrenemo to sve na drugu stranu. Ajde da probamo sad da se podignemo i da barem eto svako od nas krene od sebe, od svog mobilnog telefona, od svoje kuće, od svog dvorišta, od svog deteta. I ako dovoljan broj nas to shvati i osvesti se, ja ne sumnjam da će nam biti bolje, kao što je govorio naš blaženo počevši patrijarh srpski gospodin Pavle, je za mene svet čovek, bit će nam bolje kada mi budemo bolji. Pa hajde da postane. A nismo pomenuli profesore, učitelje, nastavnike. Čini mi se da je to nekad bio jedan mnogo važan stub društva, naročito obrazovanja, naročito kada su u pitanju deca koja su tog nekog školskog uzrasta, koja su, evo ja sam se u trenucima, u danima kad se to desilo, prisetio mog odnosa prema profesorima u vreme kad sam ja učio srednje škole. Sećam se recimo da sam onako naglo sam izrastao u šestom, sedmom razredu osnovne, bio sam prilično krupan i veći od mnogih profesora, ali je neverovatno je saznanje da sam imao takav neviđen strah od profesorke koja je možda bi imala nekih metar i 50, sigurno nije imala više, ali je svojim autoritetom ona meni ulivala strah. Ne onaj strah da ti bežiš od nekoga, plašiš da će ti učiniti ne znam šta, ali strah u smislu da ja pred njom moram da budem onaj najbolji ja. I kao osoba, i kao neko ko predavala je srpski jezik, tako da sam pravopis i gramatiku sam se apsolutno maksimalno trudio da pred profesorkom Spajić budem onaj najbolji ja koji mogu da budem, i naravno nikad mi nije palo na pamet da sporim, a kamoli da omalovažavam lik, delo tog mog profesora. To nije slučaj danas. Današnja deca više nemaju autoritete u školi. Ko je kriv za to? Da, današnje deci ću oprezno reći, njima su počeli da serviraju određene laži i da im daju prevelika prava. Ja sam završio pravni fakultet i jako dobro su me učili da ne postoje prava bez obaveza. I još više ako idemo dalje i dublje, ne postoje prava bez odgovornosti. Da, danas mi se čini da se to zaboravilo, a to ne sme da se zaboravi. I govori se o nekim pravima, ali se zaboravili i obavezi odgovornosti. Govori se o slobodi. A mi zaboravljamo šta bi trebalo da bude sloboda. Sloboda nije neka razularenost, sloboda nije da ja mogu da uradim sve što meni padne na pamet. Kako su mene učili na pravima, moja sloboda seže do tvog nosa. Ili kako je to govorio Aleksandar Solženjicin, za mene jedna od najlepših definicija slobode glasi: sloboda je moć samoograničenja zarad dobra onog drugoga. Kant je rekao, kada bi postala ljubav, nijedan zakon ne bi bio potreban. Ljubavi je sve manje. A te, da kažemo, slobode, odnosno to nije sloboda, to je pseudonim neki, i tih prava je sve više, i tu smo se mi izgubili. I tu smo mi roditelji dosta krivi, jer mi roditelji, ako ja kažem svom sinu, ma šta te briga za tog nastavnika, pusti ga, znaš, nije on niko i ništa, jel tako, onda će moje dete da se ponaša tako. Ja potpuno potpisujem to što si ti rekao, jer sam ja imao par učitelja, pa kasnije i nastavnika, prema kojima sam isto gajao to isto strahopoštovanje. Ali to je ono strahopoštovanje koje ja vidim jako na pozitivan način. To je neki odnos da ti ne želiš da ražalostiš i da uvrediš, da razočaraš nekoga koga poštuješ i voliš. E, to je taj pozitivni odnos. E, to se danas izgubilo. Izgubilo se u velikoj meri, i da, danas su ti neki antiheroji postali jako popularni. I oni se promovišu. I u tome isto ja vidim jedan od uzroka zbog čega nam se omladina ponaša ovako. A Sveti Vladika Nikolaj ima taj proročki dar da davnih, davnih godina napiše onu nebesku liturgiju koja ima jedan stih, kaže: mladi momci poštenju se smiju, a svoj razvrat nije od kog ne krivi. Ni djevojke drže djevojaštvo, svilu nose, grehom se ponose. Mi bukvalno to vidimo danas. I vidimo zbog čega nam se dešava ovo što nam se
dešava. To su neki, ako mene pitaš, duhovni zakoni koji ne mogu biti prekršeni. I ti duhovni zakoni će se nama obiti o glavu kao što nam se obije. Lepo si rekao, onoma gostovao si jednoj emisiji pa si kazao da veza, brak u kao ishodište jedne veze se ne zasniva na reciprocitetu, da svako daje po pola, po 50%, nego da je svako pozvan da da 100% da bi ta veza ili brak uspeli, da se 50-50 deli kad dođe do one kritične tačke, kad dođe do razvoda. Čini mi se da forsiraš opstanke veza i brakova na, da kažem, opozitno od i kontra onoga što se uglavnom promoviše na mrežama. Šta je za tebe granica neka, šta je za tebe crvena linija posle koje neka veza ili neki brak ne treba više da postoji? Kada ono zaista postane toksično okruženje i kada treba nešto učiniti da se iz toga izađe. Gde je ta linija? Svakako nasilje. Nasilje, kada postoji nasilje u bilo kom obliku, gde je nasilje, tu ne postoji ljubav. Gde je poništavanje druge osobe, tu ne postoji ljubav. U pravoslavlju, u hrišćanstvu je i prevara dozvola za razvod braka, mada i prevaru treba posmatrati individualno. U kom smislu? U smislu da postoje stvarno i dokazi, i postoje mnogi parovi koji su uspeli to da uspešno prebrode, jer prevara je najgori mogući način komuniciranja da nešto ne valja. Ali definitivno nasilje, bilo kakve vrste, jeste negacija ljubavi. Ukoliko taj odnos postane toliko toksičan da postane loš po sve učesnike, a sad da li pričamo o porodici, sa decom ili pričamo o vezi, onda je bolje to raskinuti. Ali ja jesam, kao što si rekao, uvek za to da se čovjek trudi i da pokuša. I da probamo, postoji ta čarobna reč koja se zove preventiva. Ja ako budem prao zube 30 sekundi svakoga dana, neću doći do ispadanja zuba. E sad, da li ću ja da perem tih 30 sekundi svakog dana, ili ću da čekam da se zacrne i da poispadaju, to je nešto drugo. I da ako pričamo o vezi i o braku, ako postoji most između mene i tebe, i sad mi vidimo da taj most se, ne znam, kruni se, truli ili se nešto dešava, mi ga rušimo. Hoćemo li da popravimo svaki put kada primetimo da je nešto puklo, ili ćemo da čekamo da se potpuno raspadne i da više nema puta od mene do tebe? Pa čak i tada možemo, uz ljubav, ako želimo oboje, ti i ja, uz oprost. Ja bih voleo samo da pomenem šta za mene znači prava ljubav. Jer mislim da će u tome biti odgovor na ovo tvoje sjajno pitanje. Dosta sam razmišljao šta sve uključuje prava ljubav i došao sam do nečega što sam nazvao povod za ljubav. Šta je to povod? To je akronim. Volim da smišljam te akronime i sastoji se iz tih pet slova, mada se još uvek klomim da li još nešto dodam. P. Šta je P u tom povodu? Poštovanje. Poštovanje mora da postoji u svakoj zdravoj vezi. Gde se voli, tu se i poštuje. Poštovanje može da postoji bez ljubavi, ali ljubav ne i bez poštovanja. Ja mogu da poštujem Novaka Đokovića, ali ne moram da ga volim. Ali ja ako volim svoju suprugu, ja ću da ih poštujem. To znači da ću da prihvatim neke različitosti. To znači da ću da se trudim da pronađem zajednički jezik. To znači da ću da je razumem. Pa čak i ono što ne mogu da razumem, to ću da prihvatim. Jer ne mogu, na primjer, ja pričam lično, ja ne mogu možda da razumem sve što radi moja supruga. Ona možda ne može mene da razume što ja ću na plus 40 da odem do garaže da treniram. Ali prihvatim to. E, to je to P, da kažemo. Poštovanje, razumevanje, prihvatanje. O, odgovornost i obaveza. Nema veze bez odgovornosti, nema veze bez obaveze. Tebe nešto veže, vezujete za tu drugu osobu. A odgovornost, šta je odgovornost? Biti spreman da daš odgovor. Kome? Ako mene pitate prvo Gospodu, pa sebi. Da li sam ja uradio sve
da doprinesem mom i tvom odnosu. I ako pričamo o braku, ja sam odgovoran i daću na kraju mog života odgovor Gospodu kako sam čuvao mog sina i moju suprugu. E, to su stvari sa kojima se ja ne igram. E, zato sam možda nesvesno na početku našeg intervjua i ja rekao tebi da ako te budem posmatrao kao biće večnosti, kao nekoga za čiju sam dušu ja večno odgovoran, pazit ću kako pričam sa tobom. I tu možemo da ubacimo kod onog prvog slova kako se ponašamo jedni prema drugim. Kako tretiramo jedni drugi. Da li je meni lakše da ja prema svojim najbližima budem bezobrazan, nevaspitan? Jeste. Zašto? Zato što duboko u sebi mislimo da se možemo izvući. Svi smo fini i kulturno nosimo tu društveno prihvatljivu masku kad izađemo na ulicu. Pa na poslu ako bih se ponašao loše i bezobrazno, šta bi bilo? Dobio bi otkaz. Prema policajcu ako bih se ponašao loše i bezobrazno, dobio bi batine ili bi me uhapsili. Ali prema svojoj supruzi mogu da budem bezobrazan. Zašto? Zbog toga što će ona to da oprosti, zato što to može da izdrži. A može, ali ne dugo. E tu moramo da pazimo kako se ponašamo jedni prema drugima. Idemo dalje, ovo su ta prva dva slova. Znači, P-O-V, vera. Nema ljubavi bez vere. Strom je govorio da je vera jedan od osnovnih sastojaka ljubavi, jer ja tebe, ako zavolim, nema garancija ćeš ti mene da zavoliš. Ja moram da verujem da će te moju ljubav zaraziti. E tu je taj rizik na koji današnji mladi nisu spremni, zbog toga odlažu ulazak u brak do, ne znam sad, po istraživanju možda čak i preko 30. godine. Kao da imaju tu averziju prema riziku. Zbog toga imamo porast nekih drugih stvari, a sad da ne razvodnjavam priču. Znači, vera. Ja moram imati vere da će moj brak da uspe. Nema to garancije, jel tako? Niko od nas, ja ne znam da će biti do kraja života u braku, ali voleo bih i verovaću da hoću i ponašaću se u skladu sa tim. Idemo dalje. Drugo O. Ovo, drugo opraštanje. Opraštanje. Nema veze odnosa bez praštanja. Zašto? Zato što mi ljudi grešimo i povređujemo jedne i druge nesvesno. Kad pođemo od bilo kog odnosa, od onog prvog sa decom, jel tako, ili sa roditeljima našim, pa kasnije sa momcima, devojkama, sa muževima, sa ženama, sa kolegama, sa prijateljima, bili smo povređivani, povređivali smo. Nema odnosa gde nije bilo povređivanja, ali upravo tu dolazi opraštanje. E sad, pitanje je da li mi znamo šta znači oprostiti, kako posmatramo samo opraštanje. I dokle većina ide nas kako opraštanje? Posmatra opraštanje. Izvini što te prekidam. Dokle to opraštanje ide? Koliko čovek duboko treba da ide i da li treba da ajde kažem, izneveri neke svoje principe od ranije da bi se uklopio u neku vezu, da bi se uklopio u viziju onoga sa druge strane? To je dobro pitanje, ali ovde pričamo o uklapanju. Ako postoji ono poštovanje, razumevanje i prihvatanje od početka, onda nema uklapanja. Znaš, jedno je tolerancija. Ja ne volim mogu tu reći tolerancija, jer onda ću ti ja istolerisati da bi te podneo neko vreme. Jedno je tolerancija, drugo je prihvatanje. Ja tebe, Antoni, ako prihvatim, pa ti si moj, bre, sa svim tim što ti nosiš, sa svojim nesavršenostima, jer prvi ih ja imam, sa svojim, ono, čudnostima, jer svako od nas ih ima. To je nešto drugo. Ja ako tebe pokušavam da uklopim u moj već unapred spremljeni ram, pa tebi će to biti tesno. Razumem, ne možeš ti drugog uokviriti, definisati, zbog toga si ja ježim kad me pitaju, a pitaju me često kako da te predstavim. Čovek, Duša Blagović čovek, pusti doktor pravnih nauka, pusti diplomirani, pusti psihoterapeut čovek. Ne želim da me niko definiše, shvatam da moraju ljudi, novinari i okej mi, ali sad pričam malo i šaljivo. Pitao si za opraštanje i stali smo tu. Šta znači oprostiti? Većina nas misli, oprostit ću ti, ali neće više da imam ništa s tobom. Ne može tako. Sad pazi, oprostiti ne znači nastaviti odnos. Tu sad se nadovezujemo do onoga šta treba trpeti, je li tako? Ja tebi mogu da oprostim i treba da oprostim, ja tvrdim, treba svakome oprostiti sve. I mogu da obrazložim, ali ne znači da treba nastaviti odnos sa svakim. I tu se opet možemo pozvati na Sveto pismo, budite mudri kao zmije, a bezazleni kao golubovi.
i na reči svetoga našeg patrijarha Pavla, koji je govorio da treba da razvijamo i um i srce podjednako. Jer ako razvijamo samo um, taj um će da postane oštar ali hladan i pretvorit će se u zloću. A ako razvijamo samo srce, odnosno dobrotu, onda će biti dobri, a glupi. Dobar i glup su braća. Prepošten, nepošten. Predobar, nedobar. Jer smo, nismo dobri sebi. E onda tu treba tražiti taj balans, ili tako? I opet se vraćamo na Sveto pismo, ljubi bližnjeg svoga kao sebe sama. Ako ja znam da ljubim sebe sama i ako se čuvam, onda će se čuvati i tebe i znaću s tobom kako da izgradim zdrav odnos na zdravim granicama. E, ajde da se vratimo na oprost, na opraštanje. Znači, oprostiti ne znači nastaviti odnos. E sad, da li treba oprostiti i da li treba oprostiti sve, ja tvrdim da da. Zbog čega? Zbog toga što je praštanje može se sa razlogom kvalifikovati kao sebičan čin. Zbog čega? Zbog toga što toliko imam blagodati i blagotvorna za našu dušu. Ja ako zameram tebi, ja gajim mržnju u mom srcu. Ja pijem otrov nadajući se da ćeš ti da umreš. Pa zašto bi to radio sebi? Hoću da ti oprostim sve šta god da si mi radio, oprostit ću ti. Ako je to bilo previše za mene, neću da nastavim s tobom odnos, ali oprostit ću ti jer hoću ja da idem obnovljen. Vladika Nikola je pričao šta znači oprostiti ljubavlju, prekriti nečiji greh i vaspostaviti odnos ako je to moguće. Idemo dalje. Naši pravoslavni kažu, to isto je nešto što je mene zanimalo, kao šta to znači oprostiti, da li to znači zaboraviti. Negde sam pročitao, sa to je jako teško, dostižno i ne mogu da kažem da sam sam u svim svojim odnosima dostigao to, ali se trudim. Kaže, šta znači stvarno oprostiti? Kad ti meni kažeš, na primjer, povredio si mi i kažeš mi, Dušane, oprosti mi, ja ti odgovaram, Antoni, nema šta da se prašta. E, to znači, brate, da je gotovo, nema, ti i ja smo obnovljeni. E, znači, tu dolazimo do tog opraštanja i samo ću se ovdje još malo nadovezati na Japance. Zbog čega? Razmišljao sam sa čime me, na šta me podsjeća opraštanje. Jer ako pođemo od toga da ne postoji odnos gde nije bilo povređivanja. Ako i sad neko kaže, neko će možda da podigne obrvu levo ili desno kad na moju priču i kaže, dobar Dušane, a čekaj, šta ako ti sada ispustiš ovu šolju i ona padne i polomi se, tako? Ili možeš ti da je zalepiš? Možda može. Gospod je dokazao da se naše polomljene duše i naše polomljene ličnosti mogu iscijeliti. A Japanci, šta su Japanci pronašli? Sigurno ste čuli za onu kintsugi tehniku. Tehniku zlatom popraviti polomljenu vazu ili čašu. Onda ta čaša ima još veću vrednost. E meni je praštanje kao to zlato. Naravno, sad moramo da budemo odgovorni i da vidimo ako ja povredim tebe, šta je tebi potrebno da čuješ od mene da bi mi ti oprostio? Je li tako? Postoje neki uslovi koji treba da se ispune. O to je možda možemo da pričamo kasnije, ali bi sada završim, znači to je drugo O. I šta je na kraju D od tog povoda? Izvinjavam se što sam bio malo opširniji, ali sam baš hteo da onako da to lepo uklopimo. Šta je to D? To je zapravo duplo D. Disciplina davanja. Zašto disciplina? Zato što ljubav, ako mene pitate, i sve vredne stvari zahtevaju disciplinu. To znači da neću da zavisim od svojih osjećanja. Zaljubljenost i seksualna privlačnost mnogo više zavisi od osjećanja. To zaljubljenost je jedno prelepo osjećanje. Ali ima rok trajanja, oročeno. Ljubav nije samo osjećanje. Ljubav znači da ću se ja pojaviti kući i doći kući čak i kad mi se ne dolazi. Ljubav znači da ću ja zalivati svojom kapljicom ljubavi taj cvet i onda kada mi se ne zaliva, zato što znam da je to tom cvetu, tom odnosu potrebno. I tu kad govorimo o disciplini davanja, taj cvetić u toj biljci nije potrebna kofa ljubavi svakog dana, nego po kapljice dve. Je li tako? E ako ja imam tu disciplinu davanja, obnavljanja, je li tako? Imamo ove mobilne telefone pa se oni i automatski ažuriraju. A koliko često ažuriramo svoj sistem ili svoje veze ili svoje partnere? E, ako imamo tu disciplinu davanja i sad ono što si ti lepo rekao, šta znači davanje? Ne možemo ti i ja u ljubavi, u odnosu ljubavi da se nađemo da bi obojica uzeli. Jer ako se nađemo da bi obojica uzeli, niko ne dobije. Ali ako se nađemo da obojica damo sve najbolje od sebe, onda obojica dobijamo. Jer ljubav je jedina stvar, jedina igra na ovom svetu. Gde ti što je više daješ i više imaš. Kao, znaš, uzmeš sveću i tim jednim plamenom. Koliko ti sveće možda zapališ? Bezbroj. A tako?
A jel se ti nešto zgubio? Nisi. E, tako je, taj plamen ljubavi treba da gori, da sija u našim srcima. I ako budemo tako živjeli i imali taj povod za ljubav, mislim da će nam svima biti malo bolje. Kad govoriš o plamenu ljubavi i od ljubav je brak, veza, svakako jedna svojevrsna borba prsta u prsta i ljudi se ponekad menjaju, a ponekad požele da promene one druge da bi ih prilagodili sebi. Sad, kad je to zdravo i normalno, a kad prelazi u nekakvu patologiju? Skoro sam snimio jedan video koji počinje s rečima: ta tvoja ogromna želja da ga promeniš je dokaz da si loše izabrala. A većina nas kada bira partnere, biramo ih na pogrešan način, ne poznajući sebe, i imamo tu neku opkladu sami sa sobom koja je prećutna, a koja glasi: promenit ću ja njega ili promenit ću ja njega. Ako mene pitate, treba da postoji zdrav kompromis u vezi, ali nikad kompromisa biti. Šta to znači? VMV, vizija, misija, vrednosti. Trebalo bi pre svega da znamo koja je naša sopstvena vizija, misija i koje su naše vrednosti u životu. Isto sam ja klip snimio sveštenik iz Tretizeta. Nemaju mnogo toga zajedničko. I možda se između njih dvoje javi opasna hemija, konekcija, ali tako, ali kad dođemo do vrednosti, bit će razmimoilaženje. Ako ja želim decu, a ona želi karijeru, razmimoilaženje. Ako ja želim i moja vizija odmora jeste da ostanem kući, ona voli da putuje, ja ne želim da napustim svoju zemlju, isto problem. E, to su te neke ključne stvari gde mi treba pre svega da budemo iskreni prema sebi. Zato ja uvek polazim kad god pitaju ljudi te stvari, a to su komplikovane stvari, kompleksne, zato što duboke su individualne, zavise od svakog od nas, jer svako od nas ima neku svoju predstavu života. Polazimo od toga da bi trebalo da spoznamo sebe. I nije badava stajalo zapisano pre 2000 kusur godina na antičkom proročištu u Delfima: gnoti se u tom, upoznaj sebe, kao vrhunac mudrosti. A ljudi danas, i ne samo danas, danas možda pogotovo, plašimo se da poznamo sebe. Kao što je Balašević pričao: kad potražiš put u središte sebe, staze bivaju tešnje i tešnje. Jesu tesne, jesu strašne. Ali tu gde su strašne i gde su tesne, tu gde je ta tama, tu se nalazi naše blago. I tu se nalazi spoznaja ko sam ja. Što ja budem više znao sebe, to ću bolje znati ko je za mene. Milivojević Zoran, jedan dobar psihoterapeut, znaš, to onako slikovito opisao kada je izbor partnera u pitanju. Kaže, ti bi prvo trebalo da imaš scenarijo svog filma, pa tek onda da biraš glumca, a ne obrnuto. Ne pišeš ti scenarijo po glumcu, nego glumca biraš po scenariju svog života. Pa vidi, ti sedi sa sobom, vidi koji ti život hoćeš da živiš, koji film hoćeš da igraš. Hoćeš li akciju ili thriller sa primesama XXX filma, ili ćeš da igraš u nekoj romantično-porodičnoj komediji. Na osnovu toga ti izabereš glumca. E, to pre svega bi trebalo da bude poznavanje sebe, ali tako što ja bolje poznam sebe, to ću znati ko je za mene. Tako da, da probam ja to sad da sumiram. Ne praviti kompromise u bitnim stvarima, biti svestan šta je nama zaista važno, koje su naše neke osnove, naše biće i naše što kažu na engleskom core values, odnosno naše ključne prave vrednosti, i na osnovu tih vrednosti i zajedničkih pogleda na svet birati partnera, jer zaljubljenost je kada gledamo jedno u drugo, a ljubav je kada zajedno gledamo u istom smeru. I još ako se držimo za ruke, to je Pomenuo si malo pre nešto što je zvučalo kao emancipacija. Svedoci smo činjenice da žene više nisu uboge domaćice, uglavnom da mnoge od njih zarađuju više od svojih muževa, da imaju uspešne karijere, da su, što se kaže, žene od akcije. Koliko to menja okolnosti u vezama, čak i u samom društvu, s obzirom da se to izaziva nekakve tektonske
promene, naravno ne stojim iza toga da su te promene loše, naprotiv mislim da žene treba da se emancipuju i treba da se ostvare, tek ostvarena žena može pronaći i pravog muškarca i ostvariti nekakvu zajednicu iz koje će poraste sutra neka deca, ali koliko sama činjenica da su žene danas opterećenije i da više grade svoju karijeru, imaju manje vremena za ajde da kažem, za porodicu kad je steknu, ali i za neke druge stvari pre nego što uđu u brak, koliko to menja te neke startne pozicije koje imaju muškarac i žena u vezi? Menja mnogo toga. Nemam ništa protiv divnih, uspešnih, ambicioznih i moćnih žena. Muž sam jedna takva. Ali imam protiv toga da su žene poverovale u laž da su iste kao muškarci, da moraju biti muškarci. E, to je problem. Jer žena kada izgubi svoju ženstvenost, gubi sve. Žena je, postoje ozbiljno istraživanje o tome, drugačije od muškarca, osjetljivije od muškarca, a živi u muškom svetu. U tom svetu biznisa i menadžerstva, recimo, konkretno postoje jako ozbiljne istraživanje na tu temu, koliko je ženama teže i koliko teže podnose neke stvari nego muškarci, jer su po prirodi tananije i finije. Sa razlogom. Sa razlogom. Majka neguje i hrani, a otac ubija i brani. Da kažemo to slikovito. I onda tu postoji veliki problem, zato što su žene poverovale u tu laž da se na kraju te duge da ih čeka njihova sreća. Onda, nažalost, ja radim sa mnogim ženama koje su u 40. godinama, koje su ostvarile sve karijerne uspehe i poslovne uspehe koje su duboko prazne i nesrećne. Koje imaju sve i Gucijeve to torbice, ne znam neka, kakve cipele i stanove, kad uđu u taj stan je prazan, nema kuda izagrli. A shvataju, tek sad shvataju, a njihova biološka uloga je drugačija nego muška u smislu te ograničenosti biološkim satom. Jer, to je ono što mene boli. To je ono što mene boli, što te žene sada kada ti kažu iskreno, kada s njima iskreno pričaš, one bi drugačije. Drugačije bi. A to tad nisu shvatali. I to je ono u čemu ja vidim tu laž. Žene su ravnopravne kao i muškarci, ali nismo isti, s razlogom nas je Bog stvorio drugačije da bi se upotpunili i u tom jedinstvu stvorili savršenstvo. Žena je ta koja je izjednačena sa Bogom u stvaranju, rađanju. Pa to je nešto najlepše i najbožanskije na svetu. Ja ga imam ogromno poštovanje prema ženama, jer sam sin jedne moćne, divne žene i muž druge divne žene i daće mi Gospod Bog da dobijem i ćerku. Ali stvarno, ako bih mogao da kažem svim tim ženama, kao što i kažem mladim ljudima, pazite šta mislite da će vas učiniti srećnim, jer možda neće. A posle će biti kasno, jer prolazi vreme. Prolazi, neumitno teče vreme. I to kažem svim divnim ženama kad mi kažu kako da pronađem pravog muškarca, što pre idi od pogrešnog. Prepoznaj pogrešnog što pre. I isto tako prepoznaj neke pogrešne stvari u životu, mila moja. I nemoj da misliš da ćete još par nula na računu ili još par cipela, još par tašnica učiniti srećnim, jer kada se budeš probudila u 50. godini u tom tvom prelepom stanu sama, bit će ti žao. Bit će ti žao što su sve tvoje drugarice imaju i unučiće i uživaju u deci, a ti si se venčala za karijeru. Tako da, opet kažem, nemam ništa protiv toga i da žene budu uspešne, da budu ispunjene, da budu ambiciozne, ali imam protiv toga kada prestanu da budu žene i poveruju da moraju da budu muškarci, jer tu one gube. Tu su one izgubile. Često pominješ Boga. Koliko u tvom životu i u tvom braku i u tvojoj porodici vera i Bog imaju ulogu? Meni je Bog dao sve što imam, sve što ja sam, i bez njega ne bi ni mene bilo. Vladika Nikola je govorio: o čoveče, sekunda u vremenu i milimetre u prostoru, čime se to gordiš?
I te reči me uvek pogode. Jer sve što imam, dugujem gospodu, a kao što je govorio i govori Miloš Vesin, on je sjajan čovjek, da će Bog da ga upoznamo, on je u Čikagu, je mislim, baš Tako je. protojeres Stavrofor, njega bih mnogo volio da poznam. On kaže da ja kad venčavam mlade parove, kažem, u crkvu je ušetalo vas dvoje, a izlazi vas troje. Ti i tvoj muž i Hristos posredi vas. I zaista kada se Hristos useli na život i kada počnemo da živimo liturgijski, a ja se trudim da živim, Antonin, neverovatan mir se useli se u sve. Useli se u porodicu, useli se u vas dvoje i pomogne vam da gledate drugačije na sve. I zaista, ako neko sluša ovo i ako se možda dvoumio da li da krene tim putem vere, ja ako mogu toplo da preporučim da pokuša. Jer meni je to promenilo život i pomoglo mi u nekim najtežim životnim trenucima, a bilo ih je. Tako da hvala ti na ovom pitanju i prilice pričam o tome. S tim u vezi sam teo još jednu stvar da te pitam iz iskustva tvog kao psihoterapeuta, da li možeš izvući neki zaključak, da li se sa problemima lakše bore i izbore ateisti ili ljudi koji veruju? Znači Kao oni ljudi da si pročitala. koji su se sveli na da kažem, racio i koji pokušavaju objektivno da sagledaju neke životne okolnosti ili oni ljudi koji imaju tu veru i nadu u nešto što postoji tu oko njih i što bi trebalo da im ulije snagu da prebrode neke brige i probleme. Bez ikakvog razmišljanja, upravljajući se ličnim iskustvom, stručnim iskustvom i psihološkim istraživanjima. Izbegavam da dajem neki paušalni odgovor, izbegavam da ne radim to, baš se držim istraživanja i struke. Dokazano je da mnogo lakše kroz sve životne nedaće i bure prolaze ljudi koji veruju. Sad, ne moramo da sad pričamo konkretno koja je to veroispovest, ali ljudi koji veraju. Ako pričamo konkretno o nama, hrišćanima, pravoslavcima, da, sve nekako drugačije pada. Drugačije je kad ti meriš svaki korak i sve što ti se dešava večnošću. Kada znaš da ti Gospod neće dati ni gram više nego što možeš da podneseš, da će On da dođe ti pomogne, drugačije sve preživljaš. Drugačiju perspektivu života imaš. Kada znaš da postoji ispovest, da ti možeš da zbaciš taj teret greha sa sebe koji... Ja sam baš danas bio na svojoj edukaciji. Zato sam ti rekao kao da sam pročitao misao, jer ja još uvijek nisam psihoterapeut, ja sam psihoterapeut na edukaciji. Znači, još nisam, još treba da završim tu edukaciju. I bio sam u jednoj divnoj grupi i slušam kako ljudi pričaju svoje neke teške životne priče. Prva stvar koja mi je pala na pamet za sebe, misleći, ljudi, pa ovo je ispovest. Ovo je ispovest. Ovo je ispovest koju smo mi vekovima imali ne znajući za te moderne tehnike. I onda sam pročitao jednog grčkog pravoslavnog psihologa koji je pisao, kaže, odlazak kod psihoterapeuta, psihologa, psihijatra nije loš, to je dobra stvar. Ali kaže, psihoterapeut je kao mehaničar. Kad ti dovedeš kod njega, dovezeš auto i on zategne, promeni svećice, zameni ulje, zategne neke stvari koje nisu dobre da bi auto funkcionisao. A GPS, pa duhovnik, GPS je Bog, gde će te auto ići? Što je mnogo važno, tako. Bitno je i jedno, ali ovo drugo je pretežnije. E zato ja gledam to na taj način da mi, iz pomažućih profesija, mi možemo da možda pomognemo, da lečimo, ali ne možemo da iscelimo. Hristos je taj koji iscelio. Šta znači isceliti? Učiniti da ono što je slomljeno, ono bude celo. E, to ne može ni jedan psihoterapeut, to može samo Bog. I to je nešto što mene nekako rukovodi i vodi.
i vodi. Ali naravno uz sadejstvo čoveka koji mora da bude taj koji će preuzeti inicijativu, je li tako? Pa naravno, postoje ljudi koji ne žele da učestvuju u sobstvenom spasavanju. To je veliki problem. S tim u vezi, izjavio si nešto što meni onako ostavlja dobar utisak, jer govori o jednoj drugoj dimenziji. Kažeš, ukoliko želiš da nađeš nekog posebnom, moraš da postaneš neko poseban. Iza te misli se naravno krije ideja da čovjek se mora usavršavati u životu, mora raditi na sebi u svakom pogledu. Je li taj osjećaj vrednosti ponekad može i da sputa? Je li savršenstvo nešto čemu treba težiti i kakve to zamke nosi sa sobom? Može li čovjek postati ohol ako sebe učini nekim koji je možda iznad te mase i ne vidi da može naći partnera u nekoj grupi ljudi koji nisu prosto na taj način usavršeni i nemaju toliko ni veština ni vrlina? Pa da bismo pronašli posebno trebali bi to da postanemo. I to je nekako mene više nesvesno vodilo, zbog toga sam i snimio taj video, jer kada sam izašao iz nekih teških ljubavnih veza, neuspešnih, po prvi put sam se zapitao, čekaj Dušane, možda do tebe. Sve te devojke se menjaju, ti ostaješ isti. Ne možda i kriviš. A krivio si. Možda si ti, bre. I tad sam prvi put seo i napisao sam, eto, kako bih ja tu devojku želeo. Pokušao sam da budem što konkretniji i bazirao sam se ne samo na fizičkom izgledu, nego na njenom ponašanju, karakteru, osobinama, vrlinama i vrednosti. I to je bio prvi deo zadatka. I onda je sledio najteži. Kad sam pogledao tu devojku, se pitao sam, čekaj, sa kakvim muškarcem bi ta devojka želala da bude? I gde si ti odnosno tog muškarca? E onda je krenuo onaj drugi teži deo posla, da sam morao pogledam sebe u gledalo, da kažem, dobro, ajde vidimo gde postoji prostor za napredak. I tako sam krenuo. E sad, tvoje pitanje je jako dobro, upravo zbog onog prvog dela pitanja, šta ako se izgubim u tome? Šta ako se pogordim? Tako, taj gordost kao jedan od najopasnijih luciferskih grehova, što kažu. Ako budemo imali svesnost o svojoj beznačajnosti, ako budemo imali svesnost o Božoj svemogućnosti i svemoći, manje su šanse da se pogodimo. Jer ćemo onda biti svesni da bez njegove pomoći ne možemo da uradimo ništa. To je meni jako ozbiljan i opasan problem ovog New Age-a i ovog rada na sebi, što previše forsira to self-help. Ja. Individualizam, po svaku cenu. Znaš, meni mora da bude dobro. Ja moram da budem srećan. Ja sam najbolji, ja. Nisam. E onda će im biti teško da pronađem neku drugu. Tako, što duže bude prolazilo vreme i što ja budem bio rigidniji, ili tako, manje ću se želiti i moći prilagoditi nekome. A zapravo to me podsjeća na ovu prelepu priču o dva kamena koje su na početku onako sva i gruba i oštra, i onda u tim sudaranjima, jel tako, ona se polako glačaju i prilagođavaju jedan drugome. I to je taj neki put, jer pazite, brak i odnos, niko nam nikada nije rekao i garantovao i ne treba da bude lak i lagodan. To je spajanje dvaju duša, da drugačije ličnosti. I u tom spajanju, stapanju i nekim, da kažemo, raspravama, da razlikujemo svađe i rasprave, tako, u toj nekoj pozitivnoj borbi, ne takmičenju, nego borbi za nešto smislenije, veće od vas dvoje, u timskoj borbi za vaš tim, e u tom procesu dolazi do oblikovanja karaktera. No, tako, karakter je prelepa reč koja, ako se ne varam, seže još iz antičke Grčke i koren je to chisel, odnosno kao dleto, kao klesanje, ne beži mi sad reč, ali klesanje, hvala, bravo, hvala, klesanje,
već mi popušta koncentracije, pošto sam jutarnji tip i ovo je obično za mene već vreme spavanja, tako da se izvinjavam, ali zbog tebe sam i zbog vaših, zbog tvojeg gledalca hteo da onako jako u ovo sve uđem, ali da, to je taj karakter. I zapravo, ako ja budem verovao da meni sve treba da bude lagodno, lepo i lako, ja ću da odustajem, o tome smo već pričali, jel tako, od rada na potencijalima svoje voljene osobe. I ako krenemo tim putem, da čitav život, a i taj moj odnos treba da bude podvig, taj podvig, od slovenske reči dviga, znači penjati se, to znači će biti teško. Ali u toj težini, u tom podvigu, u tom penjenju, ja zapravo spašavam i svoju dušu i dušu svoga bližnjeg, odnosno svoje supruge. Samoća. Samoća i pored svega što nas okružuje. Navešću ti jedan primer, pa pokušaj da ga razumeš i da ga protumačiš na pravi način. Ja sam ga protumačio na jedan način pre izvesnog vremena, pre nekoliko meseci. Pokušao sam da spojim dvoje ljudi za koje sam, s obzirom da se družim sa njima, znao da su usamljeni, da nemaju nikoga i da traže tog nekoga, ali da prosto zatvorene su osobe, nisu nešto naročito spremni da izlaze okolo i da potraže u masi tog nekog ko bi im pristajao. I onda sam ja pokušao da ih spojim, da isprovodađišem kako znam i umem. I onda sam čuo jednu rečenicu od tog mog prijatelja da njemu, iako je ta devojka sasvim jedna pristojna i dobra osoba pre svega i sasvim pristojno izgleda, a ni on, da se ne lažemo, nije sad nekakav šmeker, nekakav nabildani tip sa tetovažama, preterano privlačan. Ja sam mislio da će taj kliker, da će ta sijalica upaliti. Međutim, čuo sam sa obe strane rečenicu: nije moj tip. E sad ja tebe pitam, da li smo mi preopterećeni tom fizikom koju gledamo, a pogotovo u nedostatku žive komunikacije sa ljudima, koju gledamo na društvenim mrežama, tom fizikom koja je vrlo često lažna, koja se dobija provlačenjem fotografija kroz nekakve aplikacije i fotomontaže, a koliko nas taj jedan momenat savršenstva kojim nas obasipaju sa društvenih mreža sprečava da budemo realni i da se u životu onom pravom, onom koji nam se dešava kad se s nekim sretnemo licem u lice, prenebregnemo taj faktor i manemo se tih preteranih očekivanja, barem kad je ta fizika u pitanju, pokušamo da dopremo do čoveka. Malo sam bio komplikovan i pitanje samo je trajalo celu večnost, ali ja se nadam da ćeš naći način da mi odgovoriš. Jako utiču na nas svi ti filteri. Toliko utiču da sam, juče sam baš bio gost jedne emisije u kojoj su gostovali pored mene i doktorka medicine koja se specijalizirala, ako se ne varam, za estetsku hirurgiju. I gospođa je pričala o tome sa kakvim se zahtevima dolaze ljudi. I onda je meni onako psihološki bilo zanimljivo zapravo šta su možda sa tim filterima postigli ili hteli da postignu. Mi imamo sad filtere koji potpuno izmene fizionomiju lica i zapravo ti pokažu, ej vidi, ovakav bi mogla da budeš. I ti već vidiš sebe drugačijom, je li tako? I počinješ da želiš to, jer se dopadaš sebi takva, to je nerealno. I onda kad sam čuo, a nažalost i imam iskustvo i rada sa mladim damama, gde im je sad jedna od želja za 18. rođendan, da stave hijaluron, kako se zove, usne ili da dobiju grudi od tate i mame, što je poražavajuće. Poražavajuće za njih same. Dušane, mi nas dvojica bi verovatno mogli satima ovako da razgovaramo, možda bi to nekom bilo i zanimljivo, nama dvojica svakako bi. Hvala ti što si bio gost u mojoj emisiji. Mislim da su mnogi koji će ovo videti da će to uticati na njihove živote, da će izvući neke pouke, da su imali prilike da čuju
mudre stvari koje će im pomoći u njihovim životima, u njihovim vezama, a ja iskreno verujem da, da ovih tema je toliko da ćeš uskoro ponovo biti moj gost. Hvala ti puno na pozivu, na sjajnim i mudrim pitanjima.